Haleluja. Bog je dobar Bog, on se ne menja. Budi blagoslovljena. Haleluja. Znači, Bog ima sve pod kontrolom, on se ne menja, on je isti, juče, danas i zauvek, on je taj koji je bio, koji jeste i koji će doći. Amen. Haleluja. Imate pozdrav iz Sarajeva, samo da vas obavestim. Bog je dobar prema nama u Sarajevu. Znači, imamo adresu zbog registracije. Bog je napravio jedno veliko čudo. Malo to je trajalo, ali ono, mi smo ljudi koji ne odustajemo, zato što ono, prošli put sam rekao, mi smo osuđeni za uspeh. Znači, kad su nevolje, kad su komplikacije, kad su prepreke, znači, mi smo verovali, molili, ispovedali rešenje i Bog nam je dao rešenje. Znači, prošle, mislim, ove sedmice u radnim danima registracija bila predana u ministarstvo. Znači, sve je kompletizirano, sve papiri su uredni, sve je super. Sad još nam treba naklonost i milost da otprilike od roku po zakonsku od mjesec dana, mi smo, ajde, budemo realni, do dva mjeseca, da ćemo imati legalnu registraciju u Bosni, ne samo za Sarajevo, ali da ćemo moći u celoj federaciji da delujemo. Tako da već sa jednim pastorom iz Hrvatske smo nešto pričali, oni su počeli dole u Trebinji, a isto su imali probleme zbog registracije. Tako sam rekao, ono, čime naše papire prođu, mi ćemo vas zaštititi, da vam pomognemo, zato što mi ne radimo sami za sebe, ali radimo za Božje kraljevstvo. Tako da nama nije u cilju ono postavljati neku tačku ili prezentaciju nekog imena, a nama je u cilju da ispostavljamo Božje kraljevstvo. Da ljudi dolaze da upoznaje Gospoda, bez obzira da li bio muslimanski deo, bio federativni deo, bio srpski deo u Republici Srpskoj, bez obzira kako se deklariše svaki od nas, mi trebamo Hrista. Bez njega mi ne možemo ništa. Koju god nalepnicu bilo ko je stavio, znači idemo iz pobede u pobedu. Počeli smo ono da smo uspostavili da su redovne sastanke, zato što do sada su onako bili redovno neredovni, zato što je bilo problem sa prostorom, sastajali su se po kućama, znači jedina kuća koja je bila sigurna u smislu da svi u toj kući su obraćeni i dolaze u crkvu, bili u istočnom Sarajevu, a pristup u istočno Sarajevo bio malo komplicirani, zato što gradski prevod samo ide do početku Dobrinje, gdje počinje ono istočno Sarajevo ili taj srpski deo, a ostatak istočnog Sarajeva nije pokriti gradskim prevozom. Znači, od te neke autobuske stanice ili trolejbuske stanice do tog stana, koji još nije najdalja tačka istočnog Sarajeva, ljudima trebalo nekih 40 minuta pešačenja, zavisi ko kako pešačio. I to je malo stvaralo ono ko dolazi, ne dolazi, ali od sada, mislim, od prošlog mjeseca imamo redovne sastanke na određenom mestu i Bog je dobar bio prema nama, zato što mi nismo se ni nadali da na takav način stvari će funkcionisati, da tako prerade, ali Bog je dobar. Amen. Amen. Tako da svi su vas pozdravili. Još ćemo vidjeti za konferenciju u maju, ko sve dolazi iz Sarajeva, zato što sam ih uslovio, ako ne dolaze kolima, ne smeju, zato što mi moramo ovdje rješavati prevozna sredstva. Tako mi ne znam, ako dođu busem, ne znam kako da ih odvedem u Suboticu. Tako da isto imamo tamo neke kandidate za krštenje, ali ono, vidit ćemo ono šta i kako će se datum približavati. Tako da idemo iz pobjede u pobjede. Ono što na početku godine Bog mi dao reč, proboj i dupliciranje. Amen. U mnogim stvarima vidimo proboje, vidimo napredak i sad Biblija govori da Bog kad šali njegovu reč, da sve što on izgovori, ili svrhu za čega ju pošalje, ta reč se ne vraća prazna ili neće uraziti samo
5%, 25% ili 50%, čak ni 99% nije prihvatljivo, ali samo 100%. Da će izvršiti svrhu za čega je bila pozvata, da se ne vrati prazna, ali će se vratiti ispunjena, kako Bog je to rekao. Znači, ako Bog je bio u stanju da daje proboje, Bog je u stanju da se stvari dupliraju, da se dupliciraju. Amen. Danas hoću da govorim u kontekstu toga, hoću govoriti na temu iz nevolje u duplicitet ili u duplicitet Božjih stvari. Znate šta, svi smo navikli, ovdje isto na početku sam postavio pitanje, zato što na engleskom bi bilo lakše smisliti temu propovedi, naslov propovedi, a odmah je bilo ono iz nevolje još u goriju nevolju. tako smo programirani ono. Kao iz nevolje u duplicitet, ono nešto duplicitno ono. I odmah svi razmisle, pa čovječe, ako sam u nekom sosu, ako sam u nekoj nevolji, ako sam bolestan ili nešto se događa u mom životu, nečime se suočavam, stvari ne idu kako treba, na poslu ne ide, prijatelj moj coworker, suradnik, kolega, on je namestio, umjesto toga da ja bi sam postao šef, on je nekako prevario, on je ukrao moju poziciju, ja sam tu od početka firme, on je tek došao, ne znam preko je vremena, zato što ima političku vezu i tako nešto, i neka nepravda se mi događa. Ali znaš šta, gledajte, Bog je rekao da iz nevolje on će te izvesti i da će duplicirati stvari u tvom životu. Prorok Zaharija, 9. glava, 12. stih. Znači, prorok Zaharija, 9. glava, 12. stih. Vratite se u svoju tvrđavu, svi sužni puni nade, već danas vam najavljujem da ću vam vratiti dvostruko. Morate shvatiti jednu stvar. Izrael ili Jevreji, crkva, vernici, bili su zarobljeni. Zašto tako spominjem? Jeste, ovo proročanstvo govori o Izraelu, o Jevrejima, ali Izrael je predslika crkve. Znači, i to se odnosi na nas. Znači, oni su bili u ropstvu, bili su zarobljenici. I ovdje Zaharija dolazi i kaže, nemoj biti zatvorenik sa nevoljom, nemoj biti zatvorenik sa nekim problemom, nemoj biti zatvorenik svoje bolesti, svoga ograničenja, nemoj biti zatvorenik stvari da ti ne idu u tvom životu, ali postani zatvorenik nade. Gledaj, zatvorenik je osoba koji je zatvoren u neki prostor i ne može da pobegne odatle. Ono, vidjeli smo neke filmove ili tako da ljudi, ili čuli smo ono istinite priče da neki zatvorenici uspjeli su iz nekih zatvora da pobegnu. Ali suština zatvora je da kad si zatvoren tamo, ne možeš da pobegneš. I sada mi smo, ako zatvorimo samo sebe u nevolju, kako god je imala ime, da li to je bila bolest, da li to je bilo siromaštvo, neko prokletstvo, stvari ne funkcionišu u mom životu, neko emocionalno stvari, odnosi šta god, i prorok Zaharija dolazi i govori, nemoj biti takva vrsta zatvorenika, ali postani zatvorenik nade. I sad ja bih zapitao samog sebe, koju korist od toga? Tu sam zatvoren, i ponovo Bog kaže da budem zatvorenik nade. Ali šta to znači? Ono, na početku sam rekao, Bog nas je odsudio ili osudio na uspjeh. I kad ti postaneš zatvorenik nade, znači ti ne možeš pomoći samom sebi, zato što nada, ona pokreće veru. Nada ide pre vere. Znači, u stvari koje se nadamo i uzverujemo i oni postanu stvarnošću u našim životima.
Gledajte, Bog je obećao da on će napraviti dvostruko ili će duplicirati. Ali ti moraš, tu je uslov, tu je uslovljeno, moraš postati zatvorenik nade. Da izađeš iz tog zatvora koji te svezuje, koji te ograničava, koji te pritiska dole, koji te koči, koji te ne dozvoljava da uspeš, Bog te poziva da ti samog sebe... Izvinjavam se. Da ti samog sebe usloviš. Nemam drugog izbora, samo da uspem. Samo da pobedim. Zašto? Zato što Bog je na mojoj strani. Bog je sa mnom. On me je stvorio, on me je pozvao, on me je odabrao. Gledaj, često izgleda u našim životima stvari su nemoguće. Zašto sam počeo sa stvarima da govorim šta se događa u Sarajevu? Izgledalo nemoguće. Mislim, dva puta smo ono probali na ministarstvu za neke stvari, ono ljubazno su nam objasnili šta i kako i na kraju su nas odbili. Izgubili smo vreme, puno vremena, novac i to. Ali ja sam odlučio, mi ćemo očekivati, mi ćemo ispovedati. Zato što sam odlučio da ne budem zatvorenik nemogućih stvari. Izvinjavam se. Ali da budem zatvorenik Božje odredbe. Da budem zatvorenik nade. I šta radi nada? Ona očekuje. Ona proglašava. Ona izjavljuje. Ona poziva tamo ono što je nemoguće ili što je nevidljivo da postane vidljivim ili da se preseli u ovaj vidljiv, u ovaj fizički svet. Znaš, postoji pitanje u kom zatvoru ti se nalaziš ili u kom zatvoru ja se nalazim. Da li sam stvar u zatvoru okolnosti, dijagnoze, financijskih ograničenja. Razumeš, nemoj limitirati svoj život. Biblija govori da Bog ti dao meru vere i Biblija govori da onome koje veruje sve je moguće. Je tako je? To je Božja reč. Znate šta, sad sam slušao ono jednu zanimljivu propoved za neku drugu temu, čak sam ju postavio na grupu crkve, ne znam da li ste slušali, i tamo je jedna stvar koja je bila zanimljiva za mene, ono, znači, Bog je dao ono jotu, ono, dao te neke znakove, mi nekad razmišljamo o tim bitnim stvarima, rečima ili tako, ali Bog neće niti jednu jotu, jedan zarez. I ono kako tamo je objašnjavao neki stih Svetoga pisma, kako pogrešno ga tumačimo u odnosu za neke stvari, zato što malo smo pomerili neke stvari. I kako to promeni značaj. Znači, nemoj limitirati samog sebe. Ako Bog je nešto rekao, ako Bog je izgovorio, ako Bog ti dao obećanje, ako nađe me obećanje u Svetom pismu, odluči da budeš zatvorenik nade, da ćeš verovati u Gospodu. Gledaj, Bog je rekao, za jednu nevolju ćeš dobiti dva blagoslova. Nemoj nevolju gledati kao neki problem, kao neki gubitak. Gledaj nevolju kako izazov, zato što to je test. A kad prođeš testom, Bog je rekao, jedna nevolja ravna se dva blagoslova. Haleluja. Nemoj imati taj mentalitet gubitnika, ali imaj mentalitet udvostručavanja, dupliranja ono. Da se
stvari dupliraju u tvom životu. Za svaku nepravdu koja se dogodi u tvom životu, Bog je spreman da daje duplo. Ali, ako ti ostaneš u neispravnom zatvoru, ako ti ostaneš u zatvoru nevolje, imat ćeš taj mentalitet gubitnika, neuspeha, ono kukavice, kako mogu namestiti, kako mogu uraditi. Znači, moraš shvatiti jednu stvar. Bog je svemogući Bog. Jučer sam pričao sa jednim od pastora, razgovarali smo za neke stvari koje sad dolaze ubrzo vezano za konferenciju i tante neke stvari. I ono sam pitao kako, šta, kod tebe, kod kuće i tante vante, kako sa tvojim poslom, sad ide u neku školu da dobije nešto novog znanja u nekom novom smeru i pitam šta nameravaš. I malo ga stao sam da ga zeznem, kaže, ako prekineš u toj firmi gdje sada radiš, ono, treba će ti politička koneksija, ono, kako da uspeš. A on kaže, ne, ja imam bolju, ja imam najvišu. I to je nešto što ja stalno govorim. Kad me neki ljudi pitaju, jer imaš neku vezu? Jeste, imam najvišlju vezu. Možda ne poznam nekog političara, nisam ni deo partije, ali imam vezu sa stvoriteljom. Imam vezu sa tatom, sa gospodom, kome pripada nebo i zemlja, u čijoj ruci su srce kraljeva. Znate šta, često smo bili u situaciji kad su mi ljudi rekli ne može, nemoguće. Ja sam rekao, hoćemo da vidimo. I znate, probaj pogoditi kako stvari završili. Kad kreneš da moliš, kad kreneš da očekuješ, da ispovedaš, Bog je rekao, za svaku nepravdu koja će se dogoditi u ovom životu, on će duplicirati. Bog je u stanju da zameni tog čovjeka u smislu ili promeni njegov stav, ili će neko doći drugi na njegovu poziciju koju će pravedno prosuditi, koju će pravedno uraditi. Amen? Znači, napad ili nevolja, ona te određuje za duplo. Nemoj verovati neprijatelju da nećeš uspjeti. Znaš šta se često događa? Satana dolazi, ono, prošli put smo govorili o tome kako obilazi kao ričući lav. I šta radi? Pogledaj na samog sebe. Šta misliš o sebi? Ti misliš da ćeš uspjeti. Ti misliš da ćeš savladati. I tu pokrenu te misli, ono, da oni rade u tebi. Pa nisi dovoljno edukovan. Nemaš koneksije. Nemaš dovoljno novaca da osvojiš Sarajevo. Nemaš iskustva da radiš sa muslimanima. Imaš bolest u svom telu, pa te zakočila kičma. I đavo krene da govori te stvari u tvoj život i te sumnje dolaze. Pa jer si probao taj posao već uraditi, pa već prošli put si neuspeo. Bilo fijasko. Ne da si ostao na pozitivnoj nuli, otišao si u minus. Probao si se obratiti toj i toj osobi, onako ti je ličio da je ljubazan, ali si čuo šta ti za leđa govorio. I đavo krene i te sumnje počnu da rade u tvojoj glavi. I šta ti radiš? Ti samog sebe stavljaš u zatvor neuspeha. Zatvor poraza. Imaš mentalitet roba. Slave. Da, roba. Umjesto toga da pređeš u zatvor nade gdje Bog je odredio, ako ćeš mi verovati, ako ćeš moliti, ako ćeš izjavljivati, ako ćeš stajati u veri, bez obzira koliko dugo će to trajati, bez obzira kako se osjećaš, bez obzira kako stvari izgledaju oko tebe, Bog je rekao, za svaku nevolju
ja ću ti platiti dvostruko, duplicitno. Gledajte, kad krenemo da govorimo, naprimjer, o desetini, Biblija govori kad donesemo desetinu, Bog je rekao da će zapovediti skakavcima da oni ne požderu. Sinoć kad sam doputovao, ono, uspio sam iz arhive pogledati na brzaka iz arhive Vesti, bilo mi zanimljivo, u Americi očekuju da će se pojaviti cikada, kao cvrčak. Jak se povije? Oni, kad ideš pored, nije skakava, neka vrsta skakavca, nešto ono. One što ona lepo sviraju, kao te skakavci koji sviraju. Neki cvrčak, neka vrsta, cikada je na sločku, ne znam kako se kaže srpski ono. Znači, nemamo Davida, on bi znao. Nije opasna, ne prenosi bolesti i to. Samo će se, zato što oni se rađaju u nekim intervalima, na 7, na 13 godine, tako nekako, i u delu SAD-a očekuju, trebalo bi negde u maju, ali zbog zima bila jako blaga, prilično je toplo, očekuju da će se milione njih ono, izaći iz zemlje i samo će biti malo neugodno ljudima, zato što njihova svrha je samo da se spare, da imaju seks, nemamo boleta, možemo ono, da, i da umru. Razumeš? I Bog nas pozvao da nemamo taj mentalitet toga skakavca. Bog ne želi da budemo kao skakavci. I on je rekao da kad skakavac dođe, on će zapovediti da oni nemaju pravo. Znači, ako radiš stvari na ispravni način, ako, naprimjer, ako daješ desetinu, Bog je rekao, on će zapovediti. Ako napustiš zatvor neuspeha, nevolje, nemogućnosti i ođeš u zatvor nade, na takav način ti ćeš sprečiti neprijatelja da on ne uspe u tvom životu. Gledaj, svaka nevolja ili svaka nepravda koja se događa u tvom životu, ona te kvalificira za duplo. I približava te sudbini o kojoj nisi ni sanjao. Ono, približava te božanskoj sudbini koju Bog je odredio za tvoj život. Ali šta se događa? Mi to često ne vidimo. Često to nije stvarno što u našem životu. Zašto? Zato što mi stalno imamo mentalitet tog skakavca. Stalno ostavljamo da budemo zarobljeni. I ako Biblija govori, ili Bog je rekao, vi ste slobodni. Ja sam slomio okove. Ja sam vas oslobodio. Bog je rekao, danas vam najavljujem da ću vam vratiti, da ću vam vratiti dvostruko ili duplo. U Izaji, Bog je rekao Izraelcima, za svaku tu nepravdu koja se vama dogodila, zbog toga da ste bili u ropstvu, da ste bili nevolju, uvest ću vas u obećanu zemlju i ja ću udvostručiti stvari. Ja ću duplicirati. Ja ću izliti taj blagoslov na vaše živote. I mi kad čitaš, kad gledaš, bukvalno iz robovanja, oni su došli in the possessed of the land, u posed da zauzmu zemlju. Postali su vlasnici, što je bilo nezamislivo. Ali Bog je to rekao. I također Bog je to rekao o tvom životu. Jedan prevod vezano za Zahariju 9.12 govori, kaže, na svaku nevolju
ću platiti dva blagoslova. Znači, za svaku nevolju, za svaku štetu koja se događa u tvom životu, ću platiti dva blagoslova. Wow. Koje obećanje? Ali Bog očekuje da mi budemo suradnici, zato što stvari se ne događaju automatske. Bog traži od nas da mi budemo deo, da mi budemo aktivno uključeni. Da je Bog želi da imaš naraštaj, ali taj nećeš imati dok ne prođeš test. Knjiga Job. Jako, jako zanimljiva knjiga. Da imaš veru u svom životu ne znači da nećeš imati nevolje. Biblija govori o Jobu da je bio pravedan na ovoj zemlji. I knjiga Job počinje na način da dođe Sotona i traži od Boga neke stvari. Gledajte, Bog nikad nije obećao da mi nećemo imati nevolje. Bog nikad nije rekao da nećemo imati prepreke. Bog nikad nije rekao da nećemo imati testove. Ali šta je Bog ovdje uradio? Bog je postavio limit za neprijatelja preko kog ne može da prođe. Biblija govori da Bog neće dozvoliti da budemo testirani, kušani ili provjeravani iznad limita mogućnosti naše vere. Znači, ono što se događa u tvom životu moraš shvatiti, neke stvari nisu zbog toga da si zgrešio. Odmah, šta mi radimo? Uf, taj je morao nešto napraviti zato što se, to se događa u njegovom životu. Ovaj mora zgrešiti ili zbog toga ili onoga. To je nekako ljudsko razmišljanje. Ali nekad Sotona dolazi da te testira, da te proveri i Bog je odredio limit iza koga on ne može da prođe. Nevolja se ne nalazi u tvom životu da te upropasti, ali da te promoviše. Šta se dogodilo u Jobovom životu? On je izgubio imanje, izgubio decu. Čudno da nije izgubio ženu. I umjesto toga da bude kao moja žena, da bi bude podrškom, žena mu dođe i kaže mu: Jobe, preklini Boga i umri. To je bio savjet njegove žene. Tako da ja sam zahvalan za moju ženu. Ono. Ona stoji uz mene. Ja se sećam ono, kad smo se doselili ovdje, mislim, ovu priču već svi znate na pamet, i kad su nas opljačkali za novac, za izdavanje knjige, šta je uradila? Ona mi je bukvalno rekla: izađi iz zatvora pljačke. Izađi iz zatvora nevolje. Izađi iz tog zatvora. I šta smo uradili? Mi smo izjavili. Mi smo proklamirali. Ušao sam u zatvor nade. Iz nade počeo sam da verujem. I do dan danas ono, delimo knjige, radimo knjige, blagosiljamo. Nanosimo štetu neprijatelju na takav način da ohrabrujemo Boži narod. Šta su rekli njegovi prijatelji? To je tvoja greška. Ti si zgrešio. Sad ti Bog plati za to. Beži od takvih prijatelja. Nemoj doći u društvo ljudi, znaš, to i to se događa u mom životu, ili ta i ta dijagnoza je, ili te neke izazove, te neke financijske stvari se događaju. Tako ti treba. Zgrešio si.
To je Božja osuda u tvoj život. Umesto toga da neko dođe, ok, ako se to dogodilo, gledaj, stani u veri, budi snažan i jak. To je test, to je privremeno. Ja ne znam koliko dugo će to trajati, ali ako treba, ja ću zajedno sa tobom da stojim. Da ispovedamo, da verujemo, da molimo, da nađemo rešenje, da dođemo do proboja, da dođemo do te sudbe, da dođemo do tih stvari koje Bog je odredio za tvoj život. Bog nikada ne odustane od tebe. Ali ti si taj koji moraš izaći iz zatvora. I kad gledaš, čitaš knjigu Job, možeš vidjeti šta Bog je tamo fenomenalno uradio. U 7. glavi u knjizi Job, tamo je Job dao izjavu: ja nikada više neću da uživam u svom životu. Ako tamo čitaš, govori o da se osjeća kao crvi, da mu jedu kožu. Da je bilo gnis, gnoj. Govori o tome da je bio u stanju da umre. Ali nešto se tamo dogodilo. Došlo je do promene. On je izašao iz zatvora nevolje, neuspeha. On je ušao u zatvor nade, obećanja, mogućnosti, vidjeti Boga na delu. Kako gledaš na jedno mjesto tamo u knjizi Job, on se pokajao od nekih izjava: Bože, oprosti mi šta sam uradio ili na koji način sam ispovedao ili se molio. I kad dođeš do kraja te knjige, možeš bukvalno vidjeti da Bog mu je sve nagradio duplo. Duplo više stoke, duplo više ovaca, dvostruko dece, jedna žena mu stalno ostala. Zato što... Znači, Bog je obnovio Joba i dao mu je duplo. Ja verujem da to je Božja namera, ali znate šta? Ja sad govorim samo o sebi. Mi često želimo blagoslov, mi često želimo duplicit, ali bez nevolja. Šta će mi nevolja u mom životu? Hoću šlak, hoću kajmak, hoću duplicitno. Ali Bog rekao, tako ne ide. Zato što ti moraš biti testiran, moraš biti iskušan, moraš biti proveren. Ja sad ne kažem da Bog je to uradio, da Bog je to radi. On koristi čak neprijatelja, koristi okolnosti da vidi u tim stvarima, da vidi stanje tvoga srca, da sad, izvini, vidi taj mentalni sklop, da li tvoj um je obnovljen umom Kristovim, da li tvoj um je obnovljen Božom rečom, da li tvoj um je opran, da li Božja reč nije samo ostala informacija negdje ovdje u glavi, ali da se spustila u oblast tvog srca, u oblast tvog duha. I da bez obzira kako stvari izgledaju, kakve su okolnosti, kakva je bolest, šta god su naučnici rekli, koja dijagnoza bila određena, bez obzira šta govori ekonomija, šta govori ljudi oko mene, ja sam odlučio da ću verovati Gospodu, da ću stajati u zatvoru nade, da ću stajati u obećanju i da ću imati taj mentalni sklop, da ću imati taj mentalitet, bez obzira preko čega prolazim, bez obzira šta se događa u mom životu, bez obzira koliko dugo to traje, bez obzira kakav posao sam izgubio, bez obzira kakve bolove su bili u mom telu, bez obzira šta li to ili se događalo,
Bog je rekao, Bog je obećao, Bog je rekao da će me nagraditi sa duplicitetom, da Bog će odvostručiti u mom životu. Zato što on je rekao da izađem iz tog zatvora bez nađa, da ne vidim izlaz. Rekao da uđem u zatvor nade. I nada se pouzda. Ona gleda u budućnost. Ona gleda u Božje obećanje. Ona gleda u Božju sudbinu. Ona gleda u ono što je Bog je rekao. U Izaji, mislim da je 55. glava, tamo govori da ni jedna reč koja izašla, da nećete se vratiti prazna, ali ona će ispuniti svrhu za čega je bila pozvana. I znaš šta? Mi nekad samo očekujemo da Bog je napisao, da je zapisana Božja reč. Gledaj, to je super i to je više neko dovoljno, ali nije dovoljno u nekom smislu. Zato što Bog očekuje da ti surađuješ sa njima. On je rekao da kreneš, da pozoveš stvari. Zašto rekao Abrahamu? Zašto mu postavio pitanja? I u Rimljanima vidimo, tamo je napisano, da Abraham je pozvao ono što je bilo nevidljivo, što je bilo nemoguće. Pozvao je da se omogući i pozvao u ovaj fizički svet. Na koji način? Nadov je pogledao i on je uzverovao. Znači, on nije dozvolio samom sebi da ostane zatvorenik iskustva redovnog života. Ali on se preselio da bude zatvorenik nade. Gledajte, ovo je specifično zašto Bog je upotrebio taj izraz. Znači, ako si zatvorenik, ti nemaš izlaz. Nemaš druge mogućnosti. I zato mi moramo postati ti zatvorenici nade, zato što poslije za nas nema drugog izlaza. Taj izlaz se zove uspeh, prodor, dupliciranje, naraštaj, udvostručenje, iscelenje, napredak. Da stvari, te obećanje, da oni postanu stvarnošću u mom životu. Amen? Na neki način to više ne ovisi na Bogu. Molim vas, sad da me neko ne shvati van konteksta. Gledajte, bez Boga mi ne možemo ništa. Ali Bog je odredio ili postavio princip za naše živote i on bez naše suradnje ili bez našeg aktivnog doprinosa, njemu su svezane ruke, zato što mi smo mu svezali ruke. Biblija govori da Isusovom smrću svaki zatvorenik je bio pušten na slobodu. Znači, ta ćelija zatvora se ispraznila i on te premeštava u ćeliju nade, vere. Ali ti odlučuješ gdje ćeš biti. Gledajte, vidio sam neke snimke, čuo sam od nekih ljudi, naprimjer neke ptice koje ili neke životinje koje godinama su živjeli u zatvoru, u tom nekom kavezu. Čak ako kad mu ga otvoriš, oni ne žele da izađu vani. Naprimjer, u zoologiji, ili ne znam kako da nazovem drugčije, naprimjer, ako nađu divlju životinju i nju ne nameravaju da ju ostave u zoološkom vrtu, znači, postoji drugčija procedura kako ju tretirati da se te rane izleče, da se oporavi, zato što ako je suviše u kontaktu sa ljudima ili suviše se nauči da ljudska ruka je pomaže, znači, skoro je nemogući proces da ju vrate u divlju prirodu da bi tamo opstala ta životinja. Znači, postoji drugčiji način tretiranja.
I na takav način Isus, Biblija govori kad je, on je umro, kad je vaskrsnuo, on je otvorio zatvor, ne samo zatvor greha, ali po pitanju svega u našem životu, zato što spasenje, ono se ne odnosi samo na grehove, ali se odnosi na svaki aspekt tvog i mog života. Isus je sam rekao, Duh Gospodin je na meni, on me je pomazao da oslobodim zarobljenike. Znači, kad dolazi pomazanje, kad dolazi Duh Sveti, kad dolazi Božja reč, kao kad su Izraelci bili u Vavilonu, Zahara je prorokovao i rekao, za svaku tvoju nevolju, Bog će ti platiti dve blagoslova. Ovo zvuči previše dobro. To je naučna fantastika. Jeste, pastore, hteo bi da verujem u to, ali znaš, moje iskustvo je drugčije. Ja ću ipak ostati pri zemlji. Ja ću ostati ono realan ili stvaran. I na takav način vrata su bili otvorena, tebi je pružano sve, tebi je pružani prodor, tebi je pružani blagoslov, tebi je pružan duplicitet, ali samo ono gledaš sa daleka. I čak ako neko i dođe, koji je napravio taj korak, koji je ušao u te stvari, kako je moguće? Pa njega Bog više voli. A mene ne voli. I šta radiš? Zavlačiš se više u taj zatvor osude, zablude i tih stvari. Umesto da budeš zatvoren i nade. Razumeš? Nemoj gledati kad dolazete izazove ili loše stvari, kad dođe Bog ili nešto. Nemoj gledati, Bog me kazni. Ali gledaj na to, ako prođem preko toga, nešto dobro me očekuje. Očekuje me nagrada. Ne samo jedna, ali dve nagrade. Amen? Zato što Bog je to rekao. Danas vam najavljujem da ću vam vratiti dvostruko. To nisam ja izmislio. To je Božja reč kaže. To je Bog rekao. Na jednom mjestu imaš napisano šta god đavo ti je ukrao, mora sedam struko da vrati nazad. Razumeš, postoji u tim umnožavanjima, postoje načine, postoje principe i tu Bog pokazuje samog sebe kako Bog želi. Amen. Haleluja. Ali ti određuješ. Haleluja. Nebeski Oče, mi zahvaljujemo za tvoju reč. Haleluja. I mi te molimo sad da nam oprostiš da smo imali taj mentalni sklop zatvorenika u smislu da neću uspeti, ne mogu, kazna je, zatvoren sam, to nije za mene, nemoguće, deče, molim te da nam to oprostiš. Mi to sada stavljamo pred tebe, pred tvoj tron i molimo Duše Svete da ti dođeš i stvarno da nam doneseš otkrivljenje i da nam pomogneš da uđemo, da ne budemo zatvornici tih stvari, loših, pogrešnih nevolja, a da budemo stvarno zatvornici nade. Da budemo svesno znali da nemamo drugog izbora, samo da uspemo, ali samo da uspemo. I da ti si taj koji za svaku nevolju nam platiš dva blagoslova. U ime Gospoda Isusa Hrista to molimo. Amen.